Dobrodošli na kanal Makine Maglice. Danas sam spremam švarcan tort. Vidi ga, ne se uredi. Kaže, nije normalan. Action! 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 Vidi ga stavio kod lagnu. Aj bre, nastavi. Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Pre svega, želim da vam se zahvalim na svim lepim komentarima i podršci koju ste mi dali do sada. Moja ekipa i ja, za manje od godinu dana, snimili smo 200 epizoda Bakine Vanglice samo za vas. Danas vam neću kuvati, ali želim da vam pokažem kako izgleda snimanje Bakine Vanglice iza kamera. Ima mnogo smešnih situacija, pa hajde da ih pogledamo zajedno. Se vidi, ne? Pazi, radimo. Ajde. Idemo, radimo. Bravo, bravo, super. Stavljamo sada salate sa strane. Uključit ću šporet. Stavila sam na pu... Na... Predlog za jednostavan ručak. Pileće rolnice, punjene kačkavaljom i... Kačkavaljem, rolovane slaninom. Mogu to samo da kažem. Pileće rolnice, punjene kačkavaljem i rolovane u slanini. Rolovane u slanini, dobro sam rekla. Rolovano u slanini. Pa tako sam rekla. Rolovane rol... Punjena. Slanina! Čorbica je kuvana. Krutoni su gotovi. A ukus je odličan. Ostanite kućko. Dok mi se ovo sve lagano krčka, uzet ću glavicu kupusa. Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam vegetarijani... Svi znate onaj recept koji... Ponovo, izvinjavam se. Nastavljamo serijal. Dobro. Vegetarijanski. Vegetarijanski. Ako vam sir nije dovoljno slan, vi slobodno malo stavite i sira. Malo soli. Ali ovaj moj je dovoljno slan, tako da neću da stavljam ovaj so uopšte. Mogu li ovo da ponovim? Mislim da sam se spetljala skroz. Danas vam spremam greblicu, to je pita sa sirom na malo drugačiji način. Inače, ova pita je tradicionalno samoborsko jelo. Nekada su žene svojim rudarima, muževima koji su radili u rudniku, ovu pitu pravile kao ručak, pošto je dosta kalorična i sitovna. Tako da ćemo da probam... Ok.
Greblica je tradicionalna samoborska pita. Nekada su žene u Samoboru ovu pitu svojim muževima koji su radili u rudnicima slale kao užinu, odnosno kompletan ručak. Zato što je pita prilično... Dobro sam rekla, vegetarijanske. Da, vegetarijanske. Najbolje vam je da mešate sa ovom četkicom. Ponovo. Mutilica, tela sam, ne znam što sam rekla četkicom. Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Pre svega, želim da vam se zahvalim... Oprostite. Šta je, šta? Evo ti. Vegetarijanske, ne vrlo mi je. Ja da budu verovi. Vegetarijanske. I sad ćemo ovu salatu malo da izmešamo rukama slobodno. Samo da dobijemo na rastresti. Sad ćemo salatu malo da izmešamo, da dobijemo na rastresu. Dobro. Neću to da kažem. Kako da kažem? Da izmešamo salatu dobro. Sad ćemo samo salatu da dobro izmešamo. Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Pre svega, želim da vam se zahvalim za svim lepim... Na svim. Na svim lepim. Dobro. Vegetarijanske, bre. Izvinjam te. Za ovu salaticu prvo ćemo da napravimo dressing. Imamo jednu malu... Za ovu salatu ćemo da prvo pripremimo dressing. Imamo jednu malu... Ne znam što da htela sam da kažem... Ne porciju, nego htela sam da kažem malo pakovanje grčkog jogurta, okej. Ne mogu da verujem, niko mi ne veruje, anči vegetarijanske, šta ti je? Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Pre svega želim da vam se zahvalim na svim divnim komentarima koje ste mi dali do sad i podršci. Dobro. Hvala. Hvala. Da vidim zuba. U konjaka, pa je da. Sad sam pomislila, to sam da ću i ja pomislila, znači isto. Da vidim koliko si stara, koliko imaš godina. Šta radite vas da? Peremo ruke s kiselom vodom. Nemate vode? Nemamo vode. Ostali smo bez vode. Ušte dobro pere kiselo vode. Bolje. Ja od sad perem svu kiselu vodom ruke. 198, jedan prvi put. Ćao, Ana, Dato, Snežo, Vlado. Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Pre svega, želim da vam se zahvalim na svim lepim komentarima i podršci koji ste mi dali do sada. Dobro. U redu. Zabagovala sam. Izvinite, pa mislim, ne mogu da... Dragi moji prijatelji, nadam se da ste uživali u gafovima i scenama iza kamere. Moja ekipa i ja vredno radimo i nastavljamo da vam predstavljamo još mnogo recepata domaće, kako stare i možda zaboravljene, tako i moderne internacionalne kuhinje. Kliknite subscribe dugme kako biste se pretplatili na moj kanal i zvonce za notifikaciju kako ne biste propustili sledeću epizodu Bakine Vanglice. Vidimo se već sutra sa sledećim receptom. Dobro čitam, idiota. Da. Nego samo da ja... Juriš to dobro?